Lokalna samouprava i Dom zdravlja nastavljaju ranije započetu tradiciju da se kroz projekte upošljavaju mladi lekari, tako da već koliko sutra osmoro njih će početi da radi sve tamo kako projekat predviđa do kraja ove godine. Evo da kažemo nešto više detalja o ovom projektu. Tako je, upravo ste. Ovo je primer dobre prakse gde lokalna samouprava ne samo kao osnivač ove ustanove koja se zove Dom zdravlja, nego i u prethodnim godinama i sami znate, naša javnost propratila tu situaciju koliko je lokalna samouprava aktivno učestvovala makar u privremenom rešavanju problema nezaposlenih mladih lekara, pa su oni u okviru nekih projekata u prethodnom periodu mogli da nađu svoje mesto privremeno i u bolnici i u Domu zdravlja. U ovoj godini je ta praksa nastavljena sa Domom zdravlja. Sličan projekat vezan za zapošljavanje mladih lekara koji se naravno nalaze na evidenciji nezapošljenih na filijalu u Pirotu. Znači, ne radi se o lekarima koji mogu doći iz drugih opština, ovo je strogo lokalni projekat koji se rešava na lokalnom nivou. I mi smo iskoristili ove godine tu priliku da se u budžetu opštine Pirot za ovu godinu opet iznađu sredstva, jednim delom i za zapošljavanje mladih lekara, a svakako i za neke druge potrebe u smislu osavremenjavanja medicinske opreme i popravke infrastrukture. Tako da ukupna cifra koja je u budžetu opštine Pirot za ovu godinu planirana za Dom zdravlja Pirot iznosi negde oko 10 miliona dinara. Od tih para za ovaj projekat zapošljavanja mladih lekara izdvojeno je 2 miliona i 300 od strane lokalne samouprave, a ostale indirektne troškove vezane za ovaj projekat će snositi Dom zdravlja. Sam projekat nosi naslov Unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite vulnerabilnih grupa i jačanje kapaciteta u službi hitne medicinske pomoći. Šta to znači? Obzirom da u skladu sa Zakonom o zdravstvenoj zaštiti lekari mogu samostalno da obavljaju svoj posao ukoliko su sertifikovani od strane Lekarske komore Srbije i ukoliko imaju potpisan ugovor sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje, odnosno matičnom filijalom u mestu gde funkcioniše zdravstvena ustanova. Obzirom da to ne mogu raditi ovi mladi lekari u okviru projekta, jer ne mogu imati ugovor sa lokalnom filijalom, ovim projektom će oni pod mentorstvom iskusnih lekara koji rade u službama Doma zdravlja raditi, da tako kažem, na nekim pomoćnim poslovima. Kad kažem pomoćni poslovi, ne mislim u bukvalnom smislu da će se baviti samo administriranjem, nego će zajedno kao tim sa svojim mentorima raditi na zbrinjavanju upravo ovih vulnerabilnih grupa. To su pre svega stari ljudi koji su neretko i sami u svojim domaćinstvima, pre svega u ovim okolnim selima, udaljenim selima Pirotske opštine, gde lekar odlazi periodično, nedeljno ili dvonedeljno. Ovi lekari će obavljati kućne posete kod ovih osiguranika. U dečoj populaciji će takođe raditi na kućnim posetama kod one dece koje su sa posebnim potrebama i ne mogu u svakom trenutku da dobiju zdravstvenu zaštitu u ambulantama školskog i predškolskog dispanzera. U službi hitne medicinske pomoći će takođe zajedno sa ekipom u čiji će sastav ući povećati frekvenciju, odnosno prohodnost pacijenata u smenama kod službe hitne medicinske pomoći. Svi lekari koji će danas potpisati ugovore sa Domom zdravlja na određeno vreme do 31. decembra ove godine, svakako će imati sve one prinadležnosti koje im sleduju u skladu sa Zakonom o radu i koliko od ponedeljka oni će zauzeti svoje radna mesta u planiranim službama Doma zdravlja. Istakli ste da je ovo primer dobre prakse, što zapravo jeste. Šta je ovaj primer pokazao u ranijim slučajevima? Da li mladi lekari koji su do posla došli, da li su ostali dalje u službi, s obzirom da prema analizama ipak stoji to da je nedovoljno stručnog kadra, a da je ono medicinsko, odnosno osoblja koje nije medicinsko, ipak pomalo
u mnogim ustanovama ga ima višak. U pravu ste, tu ste potpuno u pravu, to su procene koje radi Republički fond za zdravstveno osiguranje i Ministarstvo zdravlja donekle i tačne. Da li su ti zadati normativi objektivni ili nisu, to praksa pokazuje i svaka sredina ima pravo da zadrži svoje specifičnosti što se tiče tog nemedicinskog, ali i medicinskog dela. Tako da ne možemo jednake normative primeniti bukvalno za sve sredine u našoj državi. Kada su počeli ovakvi projekti u Pirotu, oni su počeli iz jednog prostog razloga da se nadirući broj novih lekara koji su završavali studije medicine ovde na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu na neki način tamponira, odnosno da se premosti taj neki period do eventualnog njihovog trajnog zapošljavanja u nekoj od zdravstvenih ustanova u Srbiji. Pokušaj lokalne samouprave i čini mi se dobar, bio je na obostrano zadovoljstvo, odnosno benefit je bio na obe strane, i kod ovih mladih lekara i kod ustanova u kojima su oni radili. Oni su ostavljali svoj trag u ustanovama, svakako tu su radili na njima određenim i definisanim poslovima. Benefit njihov je bio taj što su u to vreme sticali ona neophodna znanja i veštine koje se stiču u direktnom angažovanju sa pacijentima i po zakonu u to vreme oni su sticali onu neophodnu praksu kao preduslov za odlazak, budući odlazak na specijalizaciju. To sada nije slučaj, taj uslov je obrisan, mogu lekari odmah biti upućeni na specijalizaciju, ali obzirom na nemogućnost da oni budu zapošljeni u zdravstvenim ustanovama, im na neki način otupljuje tu stručnu oštricu koju su dobili izlaskom sa fakulteta, da kažem svako znanje koje je nekada stečeno ne primenjuje se, ono polako bledi, i namera i zdravstvene ustanove, u ovom slučaju Doma zdravlja i lokalna samouprava je upravo bila u tom pravcu usmerena da ovi mladi ljudi makar na ovakav način ne izgube kontakt sa medicinom, sa zdravstvom za koje su se školovali i da u krajnjem slučaju makar i na ovaj način neka finansijska sredstva obezbede za sebe i za svoje porodice koliko god ona bila mala.